svima, ja sam Željana i dobrodošli na moj kanal. Danas za vas pripremam jednu jako ukusnu i neobičnu pitu sa jabukama. Krećemo! Za ovaj recept bit će nam potrebno oko 800 g jabuka, 1 čaša šećera, 100 g margarina, možda i malo manje, 100 g mljevenih oraha, lješnika ili badema, malo cimeta, 1 vanilin šećer, 100 g suvih grožđica i 500 g kora za pit. Jabuke ćemo prvo da stavimo da se kratko prelinsaju. U njih ćemo dodati par kašika šećera. Ukoliko su vam jabuke slađe, po ukusu dodajte šećer, nebitno. Ja ću da stavim 4 kašike. Kratko ćemo ih prelinsati, čisto samo da puste svoj sok. Margarin ćemo da istopimo sa 200 ml vode i sa tim ćemo na kraju da zalijemo 3 minuta. Grožđice je potrebno naliti sa oko 100 ml vruće vode kako bi one omekšale. U jabuke ću da dodam cimeta, može i ne. Pečenja, pitu izvadimo i zalijemo sa ušpinovanim šećerom. I vratimo u vruću, ali isključenu vrelu.
Ukoliko vam se dopao ovaj recept, stisnite like i naravno pretplatite se na kanal. Ćao!